početak ćemo pripremiti meso i marinadu. Uzet ćemo 3 veća parčeta mesa i posuti brašnom. Dodat ćemo i vegete na svako parče mesa. Meso ćemo preliti sa 50 ml maslinovog ulja i oko 100 ml crnog vina. Dodat ćemo i 100 ml mineralne vode. Meso je potrebno lepo promešati i dodati još malo začina, po želji. U meso sa marinadom ćemo dodati i 2 čena sitno iseckanog belog luka. Sve ćemo lepo promešati i ostaviti na hladnom da odstoji minimum 1 sat. Krupnije ćemo iseckati 1 glavicu crnog luka, i propržiti na maslinovom ulju. Kada je luk malo izdinsan, lagano ćemo dodavati meso, ostaviti da se malo proprži i sve preliti sa marinadom. Meso lepo ispržiti sa obe strane. Dok završavamo sa mesom i prelivamo ga marinadom, pripremit ćemo ulje za krompiriće. Meso je dovoljno prokuvati nekih 5 minuta zajedno sa marinadom, poklopljeno. Krompiriće smo sitno isekli i dodali u vruće ulje. Temperatura ulja ne treba da bude veća od 160 stepeni. Sačekajte da krompirići lepo dobiju svoju koricu i tek onda promešajte, da se u suprotnom ne bi raspali.